Tokom emisije gledanja snimaka voditelj Milan Milošević podigao je Anitu Stanojlović da bi obelodanila detalje o aferi Milice Veličković i Anđela Rankovića. Đedović mi je sve ispričao i to zna i Maja. Oni su se dopisivali dok je Milica bila trudna. Postoji Anđelova slika koju je Milica slikala i poslala drugarica, a i Maja je došla do te slike. Nisam ovo htjela da pokrenem i Anđela da kanalim. Bila sam u emisiji, nije hteo da mi kaže da postoji nešto što se desilo u novembru. Anđelo i Milica su imali neke seksualne razgovore. Anđelo je poslao sliku, Milica je to slikala drugim telefonom. Đedović je posle tog zvao Anđela da dođu kod njega. Zajedno su zvali Milicu i ona ga je molila da je tokom trudnoće. Milica ga je uhodila. Ovo mi je rekao Anđelov drug. Đedović mi je rekao da će s Anđelom to da reši ako ne potvrdi ovu priču. Đedović mi je ovo rekao u subotu, a ja sam ušla u ponedeljak. Ovo je bilo malo nakon što je Đedović prošle godine ušao, govorila je Anita. Jel smo se Milica i ja videli, pitao je Anđelo. Ne, nisam ovo pokrenula jer sam htjela da te zaštitim, rekla je Anita. Ovo da nije istina, Anđelo bi Đedoviću mater kao što to meni radi. On se ceo preznojio, umešala se matora. Ti se nisi video s Milicom, nisi mogao da je se otkačiš, rekla je Anita. Ajde, izbacite moj dajte mi te poruke i slike, neka se izbaci, dodao je Ranković. Ako neko može da šalje trudnici, ona da želi seks u 6. mesecu trudnoće, rekao je Terza. Ona ga je molila da je dodala je Anita. Kako možeš to da pričaš, da li ti je to Milica rekla? Milici i ja smo bili dobri, pa i kad se porodila, dodao je Anđelo. Vidim da mu nije dobro, ne mogu da napadam dečka i da nešto pričam, užas mi ako je neko slao polni organ, a još veća katastrofa ako je imala dete u stomaku, a želela seks. Meni neće da dete moje da vidim. Ovo ako je istina treba da bude sramota i nju i njega. Naježio sam se i nije mi dobro, rekao je Terza.